Dojenje svakom detetu pruža najbolji mogući početak života, jer u majčinom mleku postoji najkompletnija formula. Dojenjem se deci obezbeđuju vitalni hranljivi sastojci i jača imuni sistem. Iako je dojenje prirodan proces, majkama je potrebna podrška, kako za početak, tako i za održavanje dojenja. Svaka trudnica dobije u savjetovalištu za trudnice prve edukaciju što se tiče dojenja, materinstva i što se tiče psihofizičke pripreme. Na početku dobijaju, znači, u dispanzeru za žene, zatim imamo preventivni centar, znači i patronažnu službu od koje sve moguće informacije mogu da dobiju. Pritom jako je bitno, znači, da ženu od samog početka edukujemo kako bi ona stekla neko pozitivno iskustvo što se tiče tog dojenja. Sada da mi kažemo zašto je majčino mleko bolje od veštačke mlečne formule. To ne može da se poredi i jako je bitno, znači, da bude majčino mleko od samog prvog momenta rođenja bebe, kad odmah nakon rođenja se stavlja beba na dojke, gde ona siše svoj kolostrum. To je prvo mleko majčino koje daje, znači, bebi imunitet i zdravlje. Pritom, uvek je dostupno to neko mleko, bez podgrijavanja, bez najbolje pripremljena hrana za bebu. U svakom majčinom mleku postoji najkompletnija formula, gde svaka, tu je, znači, antibakterijska i antiparazitna svojstva, pritom daje imunitet bebi. Podaci UNICEF-a za našu zemlju govore da svega 13% majki doji svoje novorođenče. U staropazovačkoj sredini taj trend se popravlja iz godine u godinu. Helena Lazić očekuje drugu bebu. Sa prvim detetom je dojenje doživela kao prirodan, najbolji i najpraktičniji izbor. Moram, nažalost, na početku da izrazim svoje žaljenje zbog jednog, čini mi se, rastućeg trenda. A to je da sve više žena se odlučuje na zakazani porođaj, na porođaj carskim rezom, na to da hrane dete dohranom. I ono što je u suštini negde bi trebalo da je izuzetak, jer naravno ukoliko je to neophodno, hvala Bogu da i to postoji, da je nauka napredovala i da možemo da hranimo bebe koje ne mogu da se hrane, jel da, koje majke ne mogu da doje, da mogu da se hrane dohranom i da postoji taj carski rez. Mislim da je to više postalo pravilo nego izuzetak. I čini mi se da se u stvari dešava jedno silovanje prirode. Ono što je moje mišljenje je da, ja razumem, naravno, žene, nije lako biti ni trudnica, ni porađati se, niti biti majka male bebe. One žele sebi da olakšaju što više mogu na različite načine. Međutim, moje mišljenje je da na duže staze to u stvari ipak nije tako. Da se to samo čini da je lakše u početku, a posle, u stvari, postoje brojne druge neke nuspojave ili komplikacije i tako dalje, koje, kada naravno pratimo prirodu i kako je priroda to nekako namestila, kojih nema. Priroda je u stvari to tako namestila da su svi problemi negde na početku. Pa je samo bitno da budete uporne, da budete hrabre i uporne i da izdržite neke poteškoće koje su na početku. I onda kada se to izdrži i prevaziđe, onda je stvari sve lako i mnogo, mnogo lakše nego na druge načine. E sad, žene se odlučuju na te stvari iz, na primjer, na carski rez iz straha, ali opet postoje razlozi zašto beba treba da se rodi onda kada su kontrakcije, da prođe kroz porođeni kanal i tako dalje. Oporavak od carskog reza je mnogo, mnogo duži nego prirodnim porođajem. Zatim, što se dojenja tiče, odlučuju se na dohranu. Sad, jedan od čestih razloga je taj što dohranu može bebi da da bilo ko, bilo kad.
Majka ne mora da bude toliko vezana za dete, konstantno, jel? I onda valja zbog te neke malo veće slobode. A opet, s druge strane, moje mišljenje je da, i sigurno isto nije priroda džabe tako namestila, da vi morate biti uz vašu bebu. Vi ako dojite bebu, vi ne možete biti odvojeni od nje duže od, ne znam, 2 sata, ide, zavisi od uzrasta bebe. I sigurno je važno da vi budete uz nju sve vreme. I taj kontakt, naravno, koža na kožu i tako dalje. Postoji još jedan razlog koji doduše ja ne razumem, a to je estetski razlog gde žene žele da zadrže verovatno oblik svojih grudi. I tu je meni prosto računica jasna i prioriteti jasni, da li dete ili grudi. Tu prosto nema nikakve dileme. Tako da mislim da treba da više imamo negde poverenja u prirodu, da priroda to radi apsolutno na najbolji mogući način. Još pogotovo kada naučite nešto o dojenju, kada naučite, na primjer, da prvo ide taj kolostrum koji je pun antitela, zatim kako se menja to mleko, posle kolostruma ide mleko koje je bogatije proteinima i ugljenim hidratima, vjerojatno da bi beba dobila na težini, jel? Pa se onda i to mleko menja posle drugačijeg sastava, pa onda u toku samog podoja se mleko menja. Prvo ide voda da bi beba zadovoljila potrebe za vodom, pa onda se menja u sve gušće i gušće. To je prosto neverovatno kako je to priroda navestila i ne može prosto ništa da me ubedi da bilo kakva dohrana, jel da može tako nešto da oponaša na taj način. Još jedna stvar, postoje žene koje žele da doje i imaju volju u početku, međutim jako brzo odustanu. A odustanu iz razloga što često se desi da, na primjer, beba plače, misle da nije dovoljno jela, da je gladna i tako dalje, i onda u toj panici kako bi umirile bebu i tako pribegnu dohrani, onda kada se to jednom uradi, dva, onda je već gotovo. Tu je samo bitna upornost. Tu je samo bitna upornost i kod dojenja važi prosto taj zakon ponude i potražnje. Što više beba sisa, to više se mleka stvara i to je prosto, to je prosto tako. Jako je bitna podrška ženama, ta upornost, jako je bitna edukacija. Postojala je, na primjer, meni je mnogo značila školica za trudnice, koja nažalost zbog COVID-a sada ne radi, ali mislim da bi to trebalo što prije vratiti. Podrška ženama u porodilištu samom, kada se posle porođaja i posle naravno kući. Prosto, što se mene lično tiče, meni je dojenje bilo prirodno, prirodan izbor i najpraktičniji mogući izbor. Nije bilo noću ustajanja, grejanja vode, pranja flašica, nije bilo finansijskih troškova, jer i to je bitan faktor, ta dohrana puno košta. Tako da je moje dete moglo da jede kad god je to poželelo, istog trenutka, još pogotovo kako sad postoje te marame za dojenje, jel tako, bez ikakvih problema i da naravno bude blisko sa svojom majkom. Jedino bolest može biti prepreka u dojenju, smatra Slavica Čapo, koja već 43 godine porodiljama savetuje dojenje. Koja majka ne može da doji? Koja ne želi. Svaka majka koja želi može da doji. Pritom i žene koje imaju silikone mogu da žele, mogu da doje ukoliko su motivisane. Mi smo tu da joj pomognemo. Znači, prosto nema... Ne može, da, jedino ako naravno neka kontraindikacije su bolest neka, gde recimo sprečava dojenje. Vi ste puno svakodnevno, da kažemo, na terenu od naših porodilja. Koji je to procenat majki koje zaista doje decu? Velik je procenat. U zadnjih možda 2 do 3 godine mnogo su žene motivisane da doje i doje svoje bebe. U svemu ima neka granica. Nekad se desi da dobijemo informaciju da dete ima već skoro 2 godine, a još uvek siše.
Dobro. Do kad bi trebalo dete? Do godinu dana. Najbolje, znači od najmanje do šest mjeseci, do godinu dana. Posle toga, čim posle šest mjeseci beba kad počne da konzumira hranu, već tu može do godinu dana. Dalje nema svrhe prosto da beba siki. Da li biste nam još naveli razloge iz kojih majke u stvari ne žele da doje svoju decu? Pa tu sad već mali je procenat koji prosto nisu motivisane, to je sad već majka koja ne želi da ima dosta, ne dosta, nije dosta, ali mali broj žena koji prosto eto žele da rodi dete, da se ispuni u materinstvu, ali ona to ne doživi kako treba. To je jako mali broj procenat u svakom slučaju žena, tako da nema šta. Svetska nedjelja dojenja se svake godine obeležava u više od 170 zemalja. Ove godine obeležava se 30. put pod sloganom Istupi za dojenje, edukuj i podrži. Da li znate da bi dojenje moglo spasiti živote 820.000 dece svake godine?